Sonju Perišić upoznao sam 1992. godine, pre 12 godina, u mom i njenom Kragujevcu. Sticajem okolnosti, posle jednog koncerta, čuo sam je kako peva. Bio sam potpuno zbunjen, očaran, radostan, jer tog trenutka sam shvatio da su projektanti elaborata o zameni svile najlonom doživjeli krah. Sonja Perišić je neko ko će očuvati srpsku pesmu, to ste čuli i videli, molim da je nagradite još jednom aplauzom.